U specifičnoj vojvođansko-bavarskoj atmosferi 12. put na terenu za male sportove u centru Beške održana je tradicionalna manifestacija Beška Fest, u okviru koje su tokom dva dana posetioci mogli da uživaju u bogatoj gastronomskoj ponudi, kulturno-umetničkom i zabavno-muzičkom programu. Manifestacija Beška Fest organizuje se u saradnji sa partnerskom opštinom Karas Hold iz Bavarske u cilju prezentovanja i afirmacije tradicije, običaja, kulture i gastronomije Vojvodine i Bavarske, kao i njihovog dugogodišnjeg prožimanja na ovim prostorima. Ove godine u Bešku nije stigao očekivan broj gostiju iz Bavarske, ali u malobrojnoj delegaciji bio je Karl Heinz Wendel, predsednik partnerstva Beška Karas Hold, koji je zajedno sa predsednikom opštine Inđije Markom Gašićem otvorio ovogodišnji festival i najavio tri projekta za sledeću godinu, koja će biti realizovana u okviru obeležavanja 15 godina partnerstva. Das große Aufgebot heben wir uns auf für nächstes Jahr, für das Jubiläum. Za sledeću jubilarnu godinu sačuvali smo da dođemo sa većim brojem gostima. Wir planen drei Projekte für nächstes Jahr. Einmal den Schüleraustausch im April. Planiramo u aprilu, dakle ukupno tri projekta u aprilu razmena đaka. Da werden Beškar Schüler nach Karlshult kommen. Učenici iz Beške će doći u Karlshult. Das zweite Projekt wird im Sommer sein, ein Weinfest bei uns in Karlshult. Na leto proslava vina, vinska proslava kod nas u Karlshultu. Da erwarten wir einen Bus mit einer Gruppe aus Beška. Očekujemo autobus da dođe iz Beške. Und im Herbst zum Beška Fest wollen wir wieder mit einer Volksmusikgruppe hier bei euch sein, also mit einem größeren Aufgebot. Za Beška Fest došli bismo opet sa velikom grupom ovde kod vas u posetu da vas obradujemo. Mnogo lepo prijateljstvo između jedne nemačke opštine i jednog malog mesta kao što je Beška. Zaista mi je zadovoljstvo što sam imao priliku da otvorim večeras ovaj festival, da pozdravim naše drage Beščane, a pre svega da ugostim naše drage prijatelje iz Nemačke. Bio sam mnogo puta na ovim, da kažemo, manifestacijama, kao što je Beška Fest, ali eto, večeras imao prvi put priliku da otvorim i zaista, kažem još jednom, veoma sam zadovoljan zbog toga. Naravno, ćemo nastaviti da sarađujemo. Ove godine, kažemo, 12. Beška Fest, ali 14 godina od kad postoji to prijateljstvo. Očekujemo, kao što je najavljeno sledeće godine, tri velika projekta gdje ćemo moći da sarađujemo, razmena učenika, djeca da idu tamo, folklor, umetnička društva, sportisti da odlaze, njihovi da dolaze ovde, tako da zaista mnogo planova. U kulturno-umetničkom delu programa 12. Beška Festa predstavila su se inđijska kulturno-umetnička društva, dok su u zabavno-muzičkom programu nastupili Tamburaški orkestar Ravnica, bend Gara Visokak i mnogi drugi. Organizator manifestacije je turistička organizacija opštine Inđija, opština Inđija u saradnji sa mesnom zajednicom Beška i zavičajnim društvom Stara Beška.